To da došlo ministru. Svoj rezultat. 1-1. I dalje. Poštovanje gradonačelnik. Bravo, bravo, lijepo. Dobar dan. A možda mi ovo da zbržimo, idemo, imamo dve plasme tamo. Ostavljeno. Pa možemo... Predsjednici, vi gledanje. Novine i televizija. Evo tu sam. Evo vas, dvojite. Asistiram. Evo tu sam sa vama ja. Evo, vi ste na sredinu, a vi to presjećate. Hajde, predsjedniče. Izvolite. Sudija, priđi malo, sudija. Priđi malo, tu da se vidiš malo dalje. Ćao. Šta reći, najveći problem srpskog fudbala je infrastruktura. I ako bi sada gledao probleme u toj infrastrukturi, onda smo došli do zaključka da su pre svega tereni gde se radi, gde se trenira, najveći problem. Mi smo zadnjih nekoliko godina rešili neka pitanja vezano za reflektore po Srbiji. Sad smo krenuli putem rešenja i rešavanja pitanja terena sa veštačkom travom. Ovo je prvi koji se danas otvara u Srbiji. U programu je još 12 takvih terena koji će biti postavljeni, nadam se, do kraja godine, u zavisnosti od sposobnosti klubskih rukovodstava, lokalnih samouprava i uopšte destinacija gde će se to postavljati. Svakako da će to i danas ministar omladine i sporta reći da osim tih 12 terena ministarstvo planira 10-ak, a mi smo u situaciji da iz dodatnih sredstava UEFA dođemo do kupovine ili nabavke ili plaćanja još 8. Tako da 30 terena ove sledeće godine treba da bude postavljeno u Srbiji. Ovo je jedan lep dan za Subotnicu, za sve mlađe selekcije i ne samo za mlađe selekcije, ovde je i ženski fudbal, prvak države. I ovaj objekat služi svim Subotičanima i dobro je što je u okviru organizacije stadion koja se bavi organizacijom svih sportskih objekata. Koja je vrednost ukupna ovog terena? Cirka 250.000 evra podloga i trava. I to je otprilike red veličina u zavisnosti opet od toga koliko lokalne samouprave uspevaju da obezbede donatora, kao što smo i mi tu 30-40.000 evra smo imali privatnih donacija. Mislim da, kao što rekao predsednik, da glavni problem sporta u Srbiji jeste infrastruktura. Nešto smo se obavezali preko strategije za razvoj sporta za period od 4 godine. Jedan od prioriteta jeste i obnavljanje sportske infrastrukture. Ove godine smo pokrenuli renoviranje i izgradnje atletskih stadiona, multifunkcionalnih terena, trim staza širom Srbije. Otvorili smo i gimnastički centar u Kostolcu, krenuo i izgradnju i kajakaškog centra. I mislim da je sasvim normalno posle svih ovih sportskih centara i terena što sam naveo da se uđe u projekat izgradnje terena sa veštačkom travom. Nije samo problem fudbala, loša infrastruktura, problem generalno srpskog sporta i ono što smo uveli u poslednjih godina i po dana, ono što vlada pokušava da nametne, jeste racionalizacija na svim osnovama. Sve terene koje smo gradili smo u multisektorskom angažovanjem, gde želimo da više faktora se uključi, više institucija i da zajedničkim snagama dođemo do najkvalitetnijeg rešenja za srpski sport. Što predsednik Karadžić je rekao, ove saradnje između UEFA, Fudbalskog saveza Srbije i Ministarstva omladine i sporta, gde ćemo narednih dve godine ukupno izgraditi 30 ovakvih terena. Znamo da je fudbal sport koji je najviše zastupljen u Srbiji, fudbal koji broji preko 2400 klubova i najnormalnije je da se obnavlja fudbalska sportska infrastruktura.
Ono što je tendencija jeste da što više mališana koriste ovakve objekte. Želje nam je upravo da renoviramo terene koji će da kupuju najveći broj mališana. Želje nam je da pomognemo i lokalnim samoupravama, ali da lokalne samouprave pomognu nama. Mislimo da niko nije zaslužio da mu se neko nešto ili da mu se pokloni i samim tim tražimo od svih ostalih da se uključe u ovakvu akciju i gradovi koji su se izabrali u prvom krugu ovih 12 terena jesu gradovi koji će i svojim sredstvima pomoći izgradnji ovakvih terena. Sada je suština da je ovo zaista jedan lep dan za Subotičane. Investicija koja je vredna 250.000 eura i faktički verovatno više decenijski san ili molba Bakte, futbolera, futbolskog kluba Spartak je taj da dobiju jedan ovakav teren da bi imali adekvatne uslove za trening, da bi normalno rad se realizovao. Ja bih se zahvalio i Fudbalskom savezu Srbije, gospodinu Tomislavu Karlaću i SNB Gradnji, gospodinu Petriševiću, koji su najveći meri doprinjeli, naravno i radnicima i direktoru Jeja, stadion, koji su najviše doprinjeli da se ovaj projekat ovako realizuje. Znate, sam grad Subotica ove godine zaista izdvaja ozbiljna sredstva za rešavanje problema ovdje u gradskom stadionu. Načinom svi znate da je ovaj već bio u veoma lošem stanju, veoma ruiniran. Možete sada pogledati da već ima zaista ozbiljnih pomaka u rešavanju kako je to njega bez stadionu sredstva i kako je grad počeo da vodi brigu o ovom objektu. Sasvim drugačija situacija. Mi ove godine izdvajamo 25 miliona za ugradnju reflektora i 5 miliona za još popravno i saniranje, adaptiranje ovih objekata koji se nalaze na gradskom stadionu. Očekujemo da ćemo dobiti, nadam se ćemo dobiti još određene sredstva sa pokrećenog nivoa, tako da za reflektor imamo završenu projektnu dokumentaciju, dobili smo projektnu dozvolu, čekamo još ovih nekoliko dana, vidimo da će nam se konkursi koji smo putili prema pokrajini realizovati i onda na neki način da zajednički udružimo sredstva i da posle toga raspišemo javne nabavke i vezemo izgradnju i odvajamo projektnu izgradnju reflektora, s druge strane postavljanje stolica i još određene popravke na samom objektu. Mislim da je ovo na neki način primer da ono što se godinama ili desetinama godinama čekalo, ova gradska uprava, ova gradska vlast uz pomoć i Fudbalskog saveza, uz pomoć i republičkih pokrajinskih organa uspeva da realizuje. Ja samo hoću da kažem, mi radimo, ne pričamo mnogo, nego radimo i tu su rezultati na stadionu i na ovom stadionu možete vidjeti i u drugim objektima.